ljudi, Marko ovde i danas radimo room tour, kao što sam i rekao. Inače, da, čekajte minut, na što mi se dešava. Omaga, ljudi, sad me i oni tamo smetaju. Sad čekajte možda ili 5 ili 10 minuta, neću pokušati da snimam zbog njih. Ali ajde, ovo je dnevna soba. Evo tako. Ovo su. Tamo se čuje. Evo tako. Ovdje imamo razne svjetle. Čekaj. Čekaj. Jao majko. Evo ovo. Kad je snima ne može to da se pokaže, ali ostaći, eto to ima, ovo je neki stvari, ovdje imam to, ovdje imam to, tako to, pa prelazimo na drugu sobu. Majdo, ovo nije soba, ali je kuhinja, tako. Soka djevuke. Ovo je to moja kuhinja. Tako. Moj hodnik. Šest soba i tamo idemo. Tako imam. Pogledalo. Prljo pa je, nemoj mi se jurite tu. Tako. I sad ulazim tu u ovom vrata. Ulazim i tu. Zatvorimo vrata da budemo domaćini. Eto. Ono što sam se izmučio, sam se sa vratima. Evo još jedno ogledalo, čekajte da upalim svetlo. Eto me. Tako. Čekajte mi. Evo tu. Imam tu malo dvorište. Sam tep. E tako. Na moj kasa. 500 dinara. E tako sad izazvamo napolje. Izvinite zbog ovog zvukova. Znači da imamo napolje. Evo moj dvorište. Evo napolje, suncobran. Evo to, tamo tobogan. Ovo što ide tu. I sad idemo dole. Vam pokažem još. Tako. To. Zove se tegi. Utilizor. Dođi. Pokaži se na kameru. Tako. Čavljavljavljav. Tako. Neće duli. Nič. Ajde se bijemo malo. Eto, evo tako. Eto, baš tam malo mi skoči kad snija. Evo je on tamo nešto. Imam neke voće, ne znam ja kako se zovu. Evo to. Znači sve polomljeno i sve tam. Pesak. Uvijete da sve tam malo te.
Igor, ja bih sam počela na Instagram da pravim kao klovan. Šta? Sada nas uhapsi. Ovo jedva vidim na kameru, će se jedva vidjeti. Ako ga dobro pratite, onda će da znate. Evo. Dolazi, dolazi. Ću ga malo zovem. Kut. Evo ga toga. Kut. Neće. E tako imam tu moj auto, baš tam. Evo tako. I to. I sad uležem unutra i evo sad pođem. Ljudi, izašao sam ovdje malo na ulicu. Da vam pokažem, izvinite zbog ovoga. Uf, majko mila. A, tako imamo mačiće. Sada ih gledamo. Očigledno ih vidite. Mada ne. Ne možete da vidite čim pijane. A, tako imamo tu. Kome je poznata ova ulica, nek napiše u komentarima i nek lajkuje. Kome je poznata ova ulica. Ljudi, u sljedećem klipu ću pričati malo za ovo. Za Instagram i sve to. I on mora uvijek da mi upropasti video. E tako. Sada da vidimo koliko vi snimam. Tako. Mislim da se vidim. Ljudi mi, da se vidio ću pisati kako se zove na Instagramu. Ljudi, zovite ovaj broj. Ovaj tu. Ko je to? Ajde, da se vidim. Evo 8 minuta već nije. Majko mi. Ajde. Tako. Sljedeći video ću vam pričati kako vas zovem na Instagramu. I sljedeći video će biti Clash Royale. Jej, malo sutra. Mada slagao sam to za Mineplex i sve to. Nisam, nego nemam kada snimim. Zato što mi se svi deru po kuću. I mislim da bi to bilo za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Poj.